Dok odbrojavanje uveliko traje, domaćini se kao i pred svaku veliku žurku pripremaju da sve bude potaman. Pune se frižideri i proverava rasveta i ozvučenje. Prvi put Beer Fest jednom novinom pridružuje se tradiciji ostalih svetskih muzičkih festivala. Uvodi karticu u kojem ćete umesto novcem plaćati piće. 100 dinara košta iznajmljivanje te kartice, na koju stave željeni iznos, koji posle, ukoliko ne potroše sav novac, mogu da refundiraju. Kartica traje svih 5 dana za vreme festivala. Kada se festival završi, vrati im se novac. Ili, naravno, može da se dopunjava u toku festivala, ukoliko je potrebno, verovatno će biti. Ulazak na Beer Fest, kao i do sada, ostaje besplatan sa izuzetkom prve večeri. 300 dinara platit ćete da čujete Silo Grina, Felix de House Cat-a i Parni Valjak. Ulaznice se i na sam dan početka festivala od 5 popodne mogu kupiti na sva tri ulaza. Do tada će sve već uveliko biti spremno. 24 sata pre nego što će jedan od najvećih pivskih festivala u ovom delu Evrope otvoriti svoje kapije, zvezde svih bina i punktova su organizatori i radnici gradskih preduzeća, čine sve da do kraja nedelje ovde ne mislite ni na što drugo, osim na dobar i bezbedan provod. Zelenilo Beograd koje nasipa biomasu, 100 kubika biomase je planirano da se naspe na ovogodišnjem festivalu kako bismo nivo prašine sveli na minimum. Takođe se vrše popravke na terenu, znači negde oko 40 kubika zemlje koristimo da bi popunili ulegnuća koja su nastala opet kao posledica kiša, to jest padavina u prethodnom periodu. Beogradski vodovod obezbedio je agregate za rasvetu i ozvučenje na bini, gradska čistoća, dovoljno mesta za odlaganje ambalaže, 9,5 km kablova, 6,5 km zaštitnih ograda i 350 saobraćenih znakova postavlja se duž koncertnog prostora. Podsećamo da će se tokom festivala piva svakog dana od 6 popodne do 4 ujutru vozila gradskog prevoza kretati izmenjenom trasom.